uzeli sa Morijerama, prevozi svira prekršaj možemo prevozi. Jebote Rajo, odakle ti ovolike ribe, čoveč? Ma, nemam pojma, nisam ni stigao da vidim. Koji? Juventus Inter, Darko dao 2 gola i glupi Sedar smanjio na 2-1. Ajde bre, Surija, sviraj, kraj! Igrao sam fiks na Juventus, znaš kakve su pote! Rajo, gde si čoveč? Kad ćeš mu vratiš ploče? Sutra. Nisi ih slomio. Nisam kidan. S kim igra Partizan? Do jaja. Idene. Ajde čoveč, ajde malo. Ček. Neslični ste zbog toga. Izgledate ovako, a želeli biste ovako. Ne treba vam... Ko ti je ovo debelo? Ne treba vam teretanje. Nije debela. Nego šta je, majke ti milo? 3-2-2-1-8-3-7. Negareksija, kilogrami će nestati kao rukom odne. Naručite odmah... Seri da se primaš na glomazno. Jebote, ja mislim ona se loži nešto na rock'n'roll, ono kurac, bato, EPP. Čekaj, vi se znate? Okay, let's try something different.